Party Breakersi ponovo u Pirotu. Dugi niz godina udruženje građana Dogmatika pokušavalo je da dovede Breakers u Pirot. San se sada ostvario, kaže predsednik Dogmatike Borivoje Petrović. Posle 15 godina kultni beogradski bend Party Breakers sutra ponovo nastupa u Pirotu. Koncert je na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Grad Pirot je podržao ovaj projekat finansijski. Eh, pogodilo se da eto, ljudi mogu da imaju taj slobodan termin i veliko mi je zadovoljstvo da najavim petak 9. august u 22 sata koncert Party Breakersa na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva, stari dom armije, kako znaju sigurno svi piroćanci, Dogmatika je neprofitabilna organizacija, odmah da pojasnimo i to, naravno nemamo prava i nemamo nikakve uslove da naplaćujemo ni ulaznicu, dogovor sa gradom, ovo je poklon, koncert piroćancima i svim gostima pirota. Udruženje građana Dogmatika postoji 18 godina, a do sada su organizovali koncerte stranih bendova, festival Pirot, grad Stripa, književne večeri, likovnu koloniju, tuk tam po staru. Teško je biti, je nešto se osvrnuti na hronologiju, koncerta koje je radila Dogmatika, pošto je Bora, jel, pirotski hroničar u mnogim oblastima, pa je ovako moja uloga tu nezahvalna, ali znaju e, ljudi da smo organizovali puno toga, puno koncerta stranih bendova, festival stripa, e, u ime naroda, e, ko, tu... Književno veče. Književno veče i, i predstavljanje Žikicu izložbe Simića. i tako dalje. Da, Žikicu Simića i tako dalje. Tako da, Reko je, ali posle puno e, godina pokušaja ja sam čak nešto pokušavao od 20-tak sigurno godina uspeli smo da Party Breakersi posete Pirot i na to smo jako ponosni. Koncert Party Breakersa počinje u 22 sata. Organizaciju je pomogao Dom kulture, a pokrovitelj koncerta je grad Pirot. Ulaz je besplatan.